Twilight? Hey! Misliš da je sad strašan? Vidjet ćeš kad ga završim. Nema potrebe. Verujem ti na reč. Hej, stani malo. Večeras je košmarna noć, a ti nisi zabarikadirana u svojoj kućici. Znači li to ono što ja mislim da znači? Da sam zaboravila hranu za Anđela, pa sam otišla do grada da mu je kupim, ali sam se uplašila, pa sam došla ovdje da tražim od Twilight malo kupusa na zajam. O, mislio sam da si odlučila da izađeš sa nama večeras. Nikako ne, ne bih to izdržala. Ne bih mogla. Ali razmisli malo, već si izdržala. O, ispada da si u pravu. Pa, zašto onda ne bi ostala još malo sa svojim prijateljima? Znam da bi se oni oduševili. Stvarno to misliš? Bili bi strašno srećni da im se pridružiš. Ne bi mogli da poveruju. Hajde, Fluttershy, šta kažeš? A onda, odjednom je sve utihnulo. I shvatili su da baloni nikada nisu ni bili naduvani. Jel se vam ikada pričala o noći kada je lutka oživela i proganjala sve kostime? Šta se desilo? Pa, rekla sam ti, draga, lutka je oživela i proganjala sve kostime. Pozdrav, Pony. Fluttershy, otkud ti ovdje? Je li sve u redu? Sve je u redu. Šta više? I više nego u redu. Odlučila sam da vam se pridružim u zabavi ove košmarne noći. Ozbiljno? Ti? Napolju? Večeras? Svake košmarne noći se zatvorim u svoju kućicu i odbijam da izlazim do jutra. Ali isto tako sam se plašila da pevam pred ponijima. Da nisam probala, nikada ne bih saznala koliko uživam u tome. A mi bismo bili uskraćeni za tvoj divni glas. Fluttershy se nama na košmarnu noć? Pa to je sigurno najbolja vest koju sam ikada čula. Možeš da se preobučeš u kostim sa nama i da se igraš košmarnih igara i da zajedno jedemo slatkiše. Ne zaboravi najbolji deo. Prolazak kroz kukuruzni lavirint. O da, lavirint. Ako misliš da si spremna. Jesam. Spremna sam da se suočim sa košmarnom noći. Bravo, bravo za tebe! Samo se zagrevam.